Ciao Sima. Nijeme do dugo, a danas je 1. septembar, što znači prvi dan škole, što znači da ja krećem u srednju, što znači da ja krećem u gimnaziju. Ja nisam spavala cijelu noć, ali ne do zbuđenja, nego zato što sam papila kafu u 2 ujutro. Cijelu noć sam svirala, heklala sam nešto. Ja inače ne znam da heklam i gledala sam neki tutorial na YouTube, a znam da štrikam, sad ću vam pokazati. Evo, ovo sam naštekala, su kao oni grejači za noge, a ovo sam krenula da heklam, sinoć. I za sad mi dobro ide, lakše nego što sam mislila, ali ipak štrikanje je lakše. A ja, znači do juče nisam znala koja sam smena, imam posle podne. Još uvijek nemam sveske, ni knjige, ni prigovor. Kupila sam torbu, jako lepa. Evo je sveska. Ja jako volim se oblačim kao drvo. Znači zelenu, beige, brown, volim te boje. Ne znam s kim idem u razred, ali nokte sam uradila. Radila sam kratke da mogu da svijam. Idem u smenu sa svim mojim pilićima. I kad smo išli mojih pilića, sutra Andrej kreće sa mnom u teretanu. Ja imam osjećaj da ja njemu neću biti od pomoći. A ne veze, bolje da se blamiramo zajedno. A ja sam juče radila biceps, triceps i podlaktisu. Pratio sam ruke! Koji imam velike upalu, jako me boli. Nada ima našto osim salu. Radimo tom. I da, sad ću da se istuširam i da vam pokažem outfit. Znači, ovo je fit. Baš onako clean girl. Nije jako drvest. Drvetast.